evidenciji treba da bude negde preko 100 puta. Nisam siguran tačno koliko, ali preko 100 puta treba da bude. Pa šta me potaklo? Potaklo me to što volim da pomažem ljudima, jednostavno onome kome je potrebna krv, uvek sam bio pod... Gde god je bilo potrebno, tamo sam evo i dao sam svakome. Sam pomogao kad god sam mogu. Ne, nije ovo profi, ne. Dobio sam puno i ranije dobio sam i srebrnu i zlatnu i mnogo njih značaka i diplome i tako dalje. Ove godine, pošto sam ja penzioner, imam 65 godine, mi u penzionerskom Tigrovo naselju dajemo 3 puta godišnje. Tako da ovog puta jedan put mislim da je bilo, sad drugi put treba da dajem. Šta možete nam poručiti mlađim generacijama, s obzirom da čujemo dosta ovih apela da se daje krvi, da je neophodno da se to nastavi, da ima u stvari ta tradicija da se nastavi? Mlađim generacijama mogu da poručim slobodno da to ne boli, ništa nije strašno, slobodno može da daje i za zdravlje i da pomogne drugima. Tako da slobodno može da se odluče, nije problem uopšte. Malo je teže prvi put dok proba, a onda poslije ide